Ćao drugari, konačno je došao kraj čekanju. Ponovo smo na Marakani, prva prvenstvena utakmica u novoj sezoni. Tu su naši momci na terenu, a igramo protiv Novog Pazara. A Anastasija upravo stiže, kasnila si ponovo. Čekaj, čekaj. Morala sam da namestim dres, nisam znala. Imala sam totalno drugačiju kombinaciju. Dobro, ja to sada neću reći šta si ti meni rekla, ali Ređa će da pojača u montaži. O čemu smo pričali? Prva prvenstvena utakmica, ne. Aha, ovak. Nećeš, prvo na teren. Čula sam da kaže naši momci su na terenu, stvarno. Da. Nisam znala, stvarno, igraju utakmicu, jel'a? I to prvu. A dobro, mislim da moja sreća ne može da se sakrije, ali ne vidite moj osmeh, čekajte. Opa. Da li smiješ? Jel razmazano? Ne. Ponovo, nema veze što to ipak nije crveni karmin, ponovo se desilo isto, tako da mislim da je bolje da vraćaš. Da, stavim, da. Da, sam htjela da im pokažem moj osmeh, jer sam ja presrećna. Sezona je počela. Tako da jedva čekam da gledam ovu utakmicu. Verujem da će biti zanimljiva. Sigurno. Novi Pazar je tu. Da, novi superligaš. Drugari, i sledeća utakmica je na našem terenu, tako da eto, naše sreće nema kraja. Ja bih vam rado rekla dođite, ali ne mogu da vam kažem jer vidite, prazna sredina i dalje je tužno, ali nema veze, biće drugačije. Ne, sačekat ćete drugi kadar da vam pričamo o nečemu. Ne. A možda su već primetili. Ne, sačekajte, pričat ćemo o ovome u drugom kadru. I prvi do gola stiže Spiridonović, naš Spidi ne prestaje da iznenađuje definitivno. Sjajno novo pojačanje našeg tima. Nije bilo potrebno mnogo vremena našim momcima da upišu prvi gol u novoj sezoni. Tačno, izvinite, pogledat ću, pošto nisam videla, 8 minuta. 8 minuta. Tako da, nisam videla, dobro, nije to sad, sad je to manje bitno. Nisi gledala sad na semafor uopšte, da. Važno je da je Spidi postigao već, ako se ne varam, treći. Nisam sigurna, ne mogu sada tvrdim, ali... Sigurno treći. Dobro, sigurno. Evo, Anastasija kaže da je sigurno, ako Anastasija već kaže... Već treći da... gol u crveno-belom dresu. Da, sjajan je bio i na pripremama, to moramo da kažemo. Neverovatno. Samo možemo da mu čestitamo, ništa drugo. Veliko pojačanje. Prilika za drugi gol je tu. Da li ono je Mirko Ivanić? Da, Mirko Ivanić šutira penal, ali su oborili Tomane, koliko sam uspela da vidim. Da. I zato su svirali penal, baš je bio čist penal. Eto, već u 13. minutu. I Mirko Ivanić šansa i drugi gol. Kakav početak sezone. Nove sezone. Već dva gola. I kad... U 13. minutu. Što možete da čujete. I kada nema publike, kada tu su saigrači. Prazne tribine, tu su saigrači, a i dečaci koji skupljaju lopte. Mislim da oni sede sa našim igračima. I stručni štab je tamo. Ovo je stvarno za veliki aplauz, jer ipak u 13. minutu već drugi gol. I mislim da je ovo dokaz, ovaj potez naših fudbalera, kakva atmosfera vlada u ekipi. Odlično, vidimo, odlično. Mirko Ivanić, ponovo gol, Mirko ne prestaje da nas iznenađuje. Vreme je da im pokažemo detalje, jel da? Imamo nove dresove za sezonu 2020-2021. Anastasija je u ovom slučaju model i ona će biti tu kako biste mogli da vidite sve te detalje koje ćemo mi prikazati. Što bliže. Ja moram samo da napomenem da sam ja previše ponosna i počastvovana jer imam priliku da među prvima nosim ovaj dres i jedini koji imaju priliku su to igrači. Danas sa mnom da urade su naši igrači koji su trenutno na terenu, tako da... Da, to je velika čast. Da. A sada možemo da krenemo. Ajde. Dakle, drugari, vidite da prvo rukav nije skroz crvene boje kao što je bio prošle sezone. Osim toga, imamo ove
da kažemo, detalje. Prekide. Prekide neke i jako interesantno deluje. To do sad nismo imali prilike. Izgleda kao ispucalo, ali naravno nije ispucalo dresa potpuno novi, nego je takav efekat i meni se mnogo dopada. Nekako je drugačije. Jeste. Zatim, tu je naravno grb sa tri zvezdice, kao što možete da vidite. To se čekamo nije promenilo. Četvrtu. Čekamo i četvrtu. Ako nastavimo ovako, bit će uskoro. Nadamo se i peta. Da. A tu je i znak Makrona. Da, on je ovoga puta crvene boje. U prošloj sezoni je bio, mislila sam da će lopta da me pogodi, bio je bele boje. S obzirom da je tu bio crveni deo. Bila je crvena linija ovuda, ovdje i ovdje. Ovoga puta je to na sredini opet ispucala. Također, evo, ja znak Gazproma, to je ostalo isto. I imamo ponovo te ispucale crvene linije na kraju. Kragna je također malo drugačija. Da, ovdje imamo beli detalj u sredini. Da, imali smo beli detalj prošle godine, a sada je to sve crveno. E, za kraj... Udobni su, to moram da napomenem. Da, yes. Fenomenalni su, nije mi uopšte vruće, a obično nije vruće u dresu. Jeste, ali sada je nekako prijatno vrijeme na Marakani, tako da... Da, verujem da ni našim fudbalerima nije vruće dok igraju ovu utakmicu. Na leđima. Ja sam oduševljena, to imam da kažem. Hajde sada da pogledamo leđa, pošto mi i dalje nemamo ništa. Da, evo vidite, tu su tri zvezdice. Na leđima nemamo brojeve i prezime. Ja ću štampati, naravno... Jo Bože, mislila sam da nisam skinula etiketu, a ovo je... Ček, ček, ovo je akreditacija, baš sam se uplašila, ček, nastavi. Dakle, fali nam prezime, pretpostavljam da će to biti Belanac. I broj... 7, to mi je omiljeni broj. Dobro, znači 7 i Velanac, između se nalazi znak našeg sponzora MTS-a i to bi bilo to, drugari. Ne postoje linije. Da, tu postoje linije, da, kao i napred. Eto, to bi bilo to. Nadam se da vam se sviđa novi dres Crvene zvezde. I da smo vam ga lepo predstavile. Tako je, a vi nam pišite u komentarima kako vam se čini. Uskoro ću se naći u našem shopu i možete vi da ga nosite. Ali, za sad. Onaj ko prvi nosi ovaj dres. Su igrači Anastasija i Tamara. Da, tako da, mađi pet Tamara. Meni se mnogo dopada. Tebi, jako nisam lep. Tebe pitala jako lep. Meni su ovi detalji, kako ti kažeš, ispucalo nekako. Najlepši deo. Jer baš su... Drugačiji u odnosu na prethodne godine. I nikada nisam na sve dresove u Superligi. Da, jeste. Najlepši. Najlepši. Jer su uvek najlepši. I da nije tog ispucalog dela, bili bi najlepši. Da. A sada mislim da je bitnija utakmica. Ajde da se vratimo na teren. I pogledajte kako našim igračima stoje dresovi. Ide Raul! Ajde već! Jedan lep prizor ode na našem velikom semaforu. Molim te, Novice, pokušaj da približiš semafor što više može. Ovo se veći iglesi. Preko društvenih mreža smo vas pozvali da navijete od kuće, to jest da podršku dajte našim igračima, bar na ovaj način. Pevaj, navijaj. Ovo me podsjeća na mene kad sam bila... Da, malo, da, da. Makana zvezda! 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 Jo, preslatki su. Vidi je! Barcelona, Manchester i Rim, a niko od njih nema to što imaš ti. Stadioni navijače kao što smo mi, zvezdo ljubavi. Pogledaj kako je slanka, ima suknicu kod nas. Obučene smo baš slično u ovom trenutku, vidi. Da, drugari... Meni je ovo prelepo. Vi nam možete i dalje slati snimke. Mi ćemo ih na svakoj narednoj utakmici puštati, jer ovo je iskreno motivacija. Kada vidiš ovako slatku devojčica i svu prethodnu decu koja se ovo uradila... Sigurno motiv više za naše momke. Evo imamo jednu devojčicu koja peva. Dobro znaj da neću nikada
Da te ostavim, da te zaboravim, dobro znaj da uvek tu sam ja. Znaš šta mi je najlepši detalj u ovom trenutku? Pun mesec iznad našeg seoma, iznad stadiona. Jako lepo izgleda. Jako lepo. Prelepo je. Ja moram da pohvalim ovog slatkiša. On je bukvalno napravio tribinu kod sebe u sobi. Sa transparentima i bubljevima. Da, koliko sam videla u početku, postoji brigata zastava. Stvarno je neverovatan, dosta se potrudio. Kao što vidite, ima i bubnjeve i varijača, koliko mi se čini, ima u rukama. Da, ali snašao se, improvizovao, ali izgleda poprilično uverljivo. Da ga čujemo šta peva. Jer ja sam zvezdaš. Aha, koliko mi se čini, na belom papiru piše dupla kruna, u nekoliko navrata je ponavljao dupla kruna, ole, sada maše iz... Prelepo, evo, imate primjer kako to može da izgleda. Svaka čast. Šaljite nam što više snimaka, jer ovo je predivno. I da su naši momci odlično radili na pripremama, pokazao je i Miloš Vulić, koji je postigao sjajan gol iz slobodnog udarca. Sigurna sam da se to dosta vežbalo na pripremama sa misterom Dejanom Stankovićem, a ja bih sada pozvala Anastasiju, pošto je ovaj gol nekako vezan za nju. Anastasija, dođi, molim te. Evo ovako, ja moram tebi da čestitam. Na golu, svaka čast. Vi ste se na početku ove utakmice odlučili za broj 7. Broj 7 je večeras postigao gol, ja moram da vam čestitam, svaka čast. Dobro ti je pola. I drugari, utakmica je završena pre nekoliko trenutaka. Već je počela pesma, Bakula je gađa ovo. Bakula. Iznervirana što je vjerojatno promašio ovo pred gol. Odlična prilika, Bakula. E, Mićo, možeš samo se... Broja. Da. Nama ti rekla, kada daješ golove moraš i da odgovaraš na naša pitanja. Ajde, slobodno. Aha, možemo. Ti to poštuješ. Mirko Ivanić, ponovo pogodak, nova sezona i ponovo tvoja odlična partija. Da, prva je utakmica, vidi se da smo malo umorni posle teških priprema, ali prvenstveno zadovoljni smo pobedom i naravno da možemo još bolje, a igrat ćemo još bolje kako vreme bude odmicalo. Izvini, kako se kaže, posle priprema su teške noge, ali to se ne vidi kod tebe baš. Boga mi ne bih rekao. Ne bih rekao. To ti osjećaš, ali mi to ne vidimo na terenu. Da, Boga mi mislim da se vidi. Morio si se. Jesam, da. A dobro, to će doći malo s vremenom, morate da se naviknete. Mićo, novi broj na dresu, da li je to ona četvorka koja ti toliko donosi sreću? A jeste, naravno da mi donosi sreću. Moj bivši broj i jako sam srećan što sam se vratio na ovaj broj. Izgleda ti to ipak srećan broj. To jeste definitivno. Ponovo ga. Četvorka. Jeste definitivno, da. Da prokomentarišemo još novi dres. E, odlični. Da, odlični. Prelepi su dresovi, stvarno. Osveženje za nas igrače, tako da, verujem i za navijače, tako da stvarno odlični su dresovi. Nećemo te više zadržavati, ostavljamo te da se odmaraš. Nova utakmica je već za koliko? 3 dana. Nekoliko dana. Jesu li spremni? Uvek. Uvek, da, naravno. Onda očekujemo još jedan gol. Da, svakako, ajde potrebiš. Da ta četvorka dominira od sada. Da, hoće, sigurno. Hvala ti puno. Hvala. Vidite, drugari, sa nama nikada nije problem sarađivati. Mirko raspoložen da priča uvek sa nama. Da, rekao sam ja njemu, kada postigneš gol, moraš i da priča sa nama. To je obećanje iz Indije, ja se sećam isto toga, tako da... Ja sam stvarno oduševljena. Mirko Ivanić,
I ne prestaje da me oduševljava iz utakmice u utakmicu. Utakmica pre korone je bila nekakav preokret u njegovom, da kažemo, nastupu u Crvenoj zvezdi i to se nastavlja posle vanrednog stanja i sada u novoj sezoni i ja očekujem još bolje partije od njega. Svakako, hvala Mirku na izjavi. Mi se za sada odjavljamo sa Marakane, dočekujemo već u sredu novog protivnika Radnički iz Niša. Uvek tvrde utakmice. Uvek neugodan protiv. Protiv njih, ali sa ovakvom zvezdinom igrom ja stvarno ne znam šta drugo da očekujem osim pobede, tako da budite uz naš kanal, pratite sve što se dešava van terena. Također i naše društvene mreže. Tako je. Biće dosta zanimljivog materijala. Vidimo se već u sredu. Sa Marakane. A sada veliki pozdrav sa Marakane. Ćao. Ćao, drugari.